Anđeo na zidu ove crkve inspirisao je Branka za pevanje o Ariljskom anđelu. Poemu Ariljski anđeo mnogi smatraju vrhuncem njegove poezije. Anđele gorki, praznine i snage. Kad ukaza se sunce kakav nije svet, gde nevoljen, jače ću voleti drage. Ne pomiča si, zato te ne mogu stići. Tako blizu mene drugi vazduh dišeš. Tvoja je mladost pre svih mladosti bila i ostala na zidu ko slika milosti. Da nisi anđeo koga strah moj kroti, čudovište bi bio u svojoj lepoti. Još malo i začutaću pred tobom, dok bdiš ono cvetno nad ispražnjenim grobom. Anđele pred neumoljivom lepotom kraja, gde je mir i zrelost pesmu zamenila. O, opija me vatra tako trezna oko tvoje glave ko proleće. Ko tebe nije video, taj ne zna sebe. Ko tebe ne vide, taj neće nikuda stići, jer beskrajan je put. Gle, mesec bliski iznad rujnog cveta dobi oblik srpa. Lepota je smrt, gde vrlina otkri mogućnost uzleta.